u fudbalskom klubu Radnički. Poraz protiv Trajala u derbiju sezone svima je teško pao. Nije lako. Treba pronaći novu snagu i vratiti se na pobednički kolosek. Sljedeći protivnik je Vlasina u Vlasotincu. Da, Vlasina je krenula lošije nego što su sigurno očekivali, međutim to je jedan dobar tim koji zna da igra, koji može da odigra na rezultat i onako i lepo za oko. Mi smo posle ovog poraza od Trajala se trudili da te neke stvari analiziramo dobro, gde smo grešili, šta smo mogli bolje i zbog čega smo podbacili. Ostaje onako velika žal zbog toga što nismo bili na nekom nivou u kojem smo objektivno mogli da budemo, ali idemo dalje, život teče dalje, ovo su mladi momci, imaju pravo i na jedan tako slab dan. Beloček u izuzetno zahtevnu utakmicu na Rosulji. Trudit ćemo se da se nametnemo kao i uvek, da budemo na svom nekom nivou, da probamo da kao što sam rekao, ispravimo ove greške koje smo ispoljili u ovoj zadnjoj utakmici i da momci vrate neko samopouzdanje dobrom igrom i nadam se pobedom. Sem golmana Markovića i Mitova, svi ostali su u kombinaciji za tim. Mladi, takozvani bonus igrači, Ristić i Lešnjak svesni su da protiv Trajala nisu bili na visini zadatka. Nadaju se pobedi u Vlasotincu. Pa sigurno jedna od loših naših utakmica za vikend. Imamo priliku da ispravimo to u nedelju protiv Vlasine. Sigurno jedan težak protivnik na teškom gostovanju. Sad je sve na nama da ispravimo se. Odlično si branio protiv Trajala, ali želimo ti što manje posla u Vlasotincu. Pa, odlično sam branio, to je moj deo posla, da sačuvam mrežu. Nije mi išlo od početka sezone nikako da zadržim tu nulu, ali nadam se da će biti u to u nedelju. To moglo i moralo bolje, bila je to stvarno jedna utakmica, ne baš lepa tako za oko, ali nekako moglo da na obe strane da se završi. Nažalost, oni su odneli tu pobedu kući. Na nama je da ne spuštamo glave, nego da već u nedelju dočekamo Vlasinu. Sa Vlasinom smo odmerili u prijateljskom meču, odmerili snage, znamo o kakvoj ekipi je reč. Na nama je samo da damo svoj maksimum i da se nadamo da vratimo se na taj pobjednički kolosek. Igraš sve bolje, postigao je jedan gol, očekujemo ih još. Da će Bog na meni da dajem svoj maksimum, došao sam ovde da se dokazujem kao mlad igrač i da dajem sve od sebe i na kraju krajeva da postižem golo. Utakmica Vlasina Radnički igra se u nedelju u Vlasotincu od 16 sati.